Ako se sećate, kada smo imali prejedno 4-5 meseci onu prethodnu emisiju, koju je gledalo blizu 300.000 ljudi, ja sam tada kontra svima, jer su svi tvrdili, eto, Vučić je uhapsio Velju Nevolju, ovde kod vas u studiju rekao da bi Vučić pre odsekao ruku nego uhapsio Veljka Belivuka i da on nema nikakve veze sa tim hapšenjem, nego da je uhapšen Belivuk po zahtevu Amerikanaca. I evo, tad u tom trenutku svi su rekli mnogo šta priča, kakve su to gluposti, Vučić je taj koji hapsi, Vučić je onako svaki dan oštro pričao po televiziji kako će on da razvali Velju Nevolju i mafiju u Srbiji. I par meseci za toga dobili smo eto sada potvrdu hapšenje Dekstera kao saradnika narkoklana, kavačkog klana Velje Nevolje, kako god hoćete da ga zovete, odrađeno je strane direktno FBI-a i vidimo da su istražitelji FBI-a došli u Srbiju i vidimo da su doneli ovaj najnoviji naslov što je bio preključe, 120 kao policajaca, saradnika mafije, da su predali nekakav spisak. Jasno je da je celom operacijom rukovodili stranci i Aleksandar Vučić, ponavljam, opet on bi pre odsekao ruku, jer kako će da hapsi čoveka koji je za njega tuko, rušio, ubio, nema šanse. Prosto nemoguće očekivati da Vučić hapsi svoje saradnike koji toliko puno znaju njemu. On kad napadne Velju Nevolju u javnosti, on mora da šalje svoje emisare u CZ da se izvinjavaju Velji, da kažu, znaš, to je ono politički, mora sam da te napadne, ništa ne brini. Znači, on mora da se izvinjava i da šalje. Znate, jer je njemu jako stalo da Velja Nevolja ne progovori. Možda on lično nema u zatvoru tu mogućnost da kaže neke stvari, ali ima sigurno kanala da isplivaju brojne informacije kojima mi mogu da mu nanese značajnu štetu. Znači, ajde da se vratimo upravo na potvrdu tih mojih reči. Znači, tad sam rekao, Amerikanci su stajali, potvrdilo se kao tačno. Rekao sam da aplikacija koju koriste kriminalci, ona kriptovana, i misle da su sigurni, u stvari aplikacija preko koje su svi praćeni i špionirani, i to se pokazalo tačno. Evo vidite, anomalna aplikacija da je apsolutno bila pod kontrolom FBI ID, da celokupnu njihovu komunikaciju imaju. Sad vidite operacija Trojanski štit. To je jedno 15-ak zemalja. Da li vidite zastavu Srbije na zvaničnom logu u akcije? Da li jedan svetski medij rekao da je Srbija učestvovala u akciji Trojanski štit? Ne, mi smo Trojanski konj, a Trojanski štit treba da zaštiti od konja te države. Tako da mi nismo bili uopšte deo toga. To samo kod nas u medijima pominju našu policiju i nas ovde da imaju bilo kakve veze sa operacijom Trojanski štit, a jasno je ovde je pravljena ta aplikacija. Znači, aplikacija je urađena ovde, nije to aplikacija koju je napravio FBI ili DEA. Aplikaciju su napravile naše firme, zna se koji pet firmi drži celu IT industriju, to ili je Neša Roming i Sava Terzić, ili je Kokeza, ili je Kisić, ili je Brnabić, ili je Vese Evrosimović. A koji je srpski tajkun bio početkom ove godine dugo u Americi i okajavao svoje grehe? I šta je se morao da preda da bi okao svoje grehe? Pazite, nije bio dugo u Americi, ako mislite na Nenada Kovača, to ste pričali, bio u Americi nešto kraće od mesec dana, vratio se nazad sasvim normalno. Znate vi koliko je mesec dana? To koliko sam čuo privatno da je bio. Ali jasno, znači, da neko uradi tako kriminalce, ne možete vi da sad, šta su oni svi idioti, da dođe FBI i kaže ovo je dobra aplikacija i sad Ljuba Stefanović ili Srđan Nogo ili neko njih naloži da to koriste. To mora da bude mnogo bolja garancija i mnogo veća garancija. Znači, ta aplikacija nije izvorno napravljena od strane njih, ali je neko prodao ključeve. Ne može to da se otkrije kao provarili su kriptovani telefon. Znate, kriptovani telefon, on prvo nema SIM karticu, on se kače na divlje rutere po kafićima ili prepaid rutere i vi ne znate koji su sagovornici. Znači, šifrovane imene i tačno oni znaju ko ima koji telefon i tako komuniciraju. Znači, to je jedino ko kontroliše ključeva, zna se ko pravi softver, taj kontroliše ključeva. Mi smo inače po softveru jako poznati. Odavde su se krali izbori u Americi i ovde je pisan softver za njihove glasačke mašine, pa ona aplikacija, sećate se, i o tome sam govorio, što su u Zapadnoj Evropi, u Nemačkoj imali veliki problem. Kao Cargo radi. Znači, narušite drogu preko interneta, plaća se isto putem kartice, znači uplatite unapred i onda skidaju sa računa. Naručite, serveri su na Kosovu i donesu vam na kućnu adresu, nema keša, nema prodaje, znači to su male količine, ne možete da hapsite, ne isplati vam se da hapsite ljudi. To je sve odavde pravljeno od strane naših softveraša. Znači, mi smo debelo ogrezli u tome, tako su i ovu aplikaciju nam napravili naši softveraši i vidjet ćete samo u narednom periodu ko će imati posledice ko će morati da odgovara i da plati za otkucavanje tih informacija. Kako će biti onda sudbina Velje Nevolje u ovom slučaju? Ukoliko mu Vučić priča nisam ja, ne mogu ja tu ništa, a on... Koga bi ga, znači, ako mislite da će Velja da tone sam, pa nije ni on budala.
Sigurno neće tonuti sam Veljko Belivuk, ali da se vratimo na još dve zanimljive stvari. Znači, prvo ovde je jako pitanje ljubo istina, znate. Svi kažu da vole istinu, je li tako? I svi se bave istinom. Trude se da donesu istinu, ali je ključno pitanje da li istina bilo kome odgovara, znate. Ja razumem da živim u eri realitija, eri gde svako želi da ima par minuta slavi popularnosti, da juri preglede na internetu, što je normalno, recimo YouTube kanali se finansiraju isključivo od pregleda na internetu, nemaju sponzore. I ja razumem ljude sa YouTube-a da se trude da budu ekskluzivni i da imaju što veću gledanost, jer od toga žive i rade. Ali brojna lica koja nastupaju i gostuju su baš kao ljudi iz zadruge, iz parova, iz tih realitija. Trude se da pričaju svakakve priče radi 5 minuta popularnosti i slave i prosto, nažalost, to je tako vreme. Ali istina realno ne odgovara nikome. Znači, kad sam rekao za Jovanjicu, jedini sam ja objasnio Jovanjicu, kakav Nebojša Stefanović, kakav mali sent, nemaju veze sa tim hapšenjem, da su oni se pitali nikad Jovanjice ne bi palo. Znači, rekao sam Grenel, došao u Srbiju, bio 10 minuta kod Vučića, otišao par sati kod ovoga Marka Čadeža, toga postala pederska veza preko Johanesa Hana, koji je dečko Marka Čadeža, a iz Nemačke se družio sa Grenelom, potpisan Eurojust tada i 10 dana kasnije Jovanjica. Niko ne pominje tužioca iz Sremske Mitrovice, zamenicu tužioca višeg iz Sremske Mitrovice, koja je pokrenula Jovanjicu. Zahvaljujući toj ženi je krenuta Jovanjica. To se vidi iz optužnice Jovanjica 2, da su oni gledali dronove i iz policije im kažu nisu naši dronovi, iz BIA im kažu nisu naši dronovi, znači radili su ih Amerikanci ozbiljno pre toga. A znate šta je još, i to svi ćute, znači svi opet kažu to je sukob Stefanovića i Vučića. Da je Beograd se pitao, nikad ne bi Jovanjica pala. A znate šta je još zanimljivo, svi viču 3 tone droge u Jovanjici nađu, je li tako, 3 tone marihuane i 68.000 stabljika. Znači šta je 68.000 stabljika, to su stabljike po 2 metra. Pola kila ima svaka stabljika. Na 3 meseca ide rod. Znači to je još 34 tone. Ja mislim da su rekli 37 tona nađeno u Jovanjici marihuane. Pa ima klan Sinola da kaže, u brate, ali ovi Srbi rade, pogledaj, na jednoj plantaži 37 tona. To je ozbiljna, nenormalna količina. Ali to su sve medijski spinovi da se zatvori tema. Medijski spin je Vučić uhapsio Velju Nevolju, Stefanović i, ne znam, Bagzi Milenković, eto, to je neki unutrašnji sukup, razvalili Jovanjicu. To je sve, prosto celom sistemu odgovara da nas drži u laži. Znači, evo da vidite kako to funkcioniše. Uzet ćemo primjer zašto ne odgovara nikom istina. Naprimjer, evo imate aktualan slučaj ubistva Slavka Ćuruvije. Taj slučaj nikad neće dobiti sudski epilog. Zato što nikome ne odgovara. Znači, nikada neće dobiti. Tu se ide, pazite, svako ubistvo novinara. Evo imate ubistvo Dade Vujasinović. Zvanično sam ubistvo, ali ubistvo Dade Vujasinović. Imate ubistvo Milana Pantić. Imate napad na Jovanovića ovog iz Grodske. Nedavno me gostovao. Na Milanović. Da. Tu je zato što su oni radili kao novinari i nešto pisali. Jedino ko Slavka Ćuruvije, to nema veze sa njegovim poslom, je li tako? Nema veze sa tim što je Slavko pisao. Nego je to neki lični sukob, eto, ovaj Milošević, Mira Marković, oni su teli da gubio. Pa valjda je zbog njegovog rada novinarskog on ubije. I samo se tu ne gledaju tekstovi Slavka Ćuruvije. Znate zašto ne odgovara? Da istražite ubistvo Slavka Ćuruvije, pa to ne odgovara recimo službi. Ne odgovara ni ljudima oko Slavka Ćuruvije. Jer biste morali prvo da shvatite, Slavko Ćuruvija nije bio samo novinar. On je bio službenik državne bezbednosti. Sjećate se onog govora Miloševića na Gazimestanu, pa on stoji iza Slobodana Miloševića, bliže nego senta. Kada je otišao u novinarstvo, on je nastavio da bude saradnik službe. I on je služio, kao i većina novinara, on je radio naravno za službu, i služio je kao žuti karton.